Problem parkiranja je u prošlom veku bio karakterističan za velike gradove, a danas gotovo da nema grada bez tog problema. Osnovni razlog je projektovanje saobraćajnica koje nije predvidelo takav saobraćajni bum u relativno bliskoj budućnosti. U Paraćinu se u sklopu uređenja centra grada i njegovog prevođenja u zonu unapređenog poslovanja krenulo u izgradnju novih parkinga, obeležena su mesta za parkiranje na kolovozima, uveden je video nadzor, angažovano vozilo za uklanjanje nepropisno parkiranih vozila, ali još uvek ima dosta vozača koji vozila parkiraju na nedozvoljenim mestima i javnim površinama. Građani koji su često zbog nesavesnih vozača sa trotoara proterani na kolovoze smatraju da je jedino rešenje u oštrijem kažnjavanju onih koji ne poštuju propise. Što se tiče parkiranja u gradu Paraćinu, mislim da je veoma ružno. Najveći problem parkiranja kod Elmosovih grada pravi problem prolaznicima, odnosno pešacima. Treba da uvedu malo rigorozne kazne za nedozvoljena parkiranja i da se zna gde treba ljudi da parkiraju vozila. Mnogi su tate i mame kupili deci kola, kupili im dozvolu i oni nemaju pojma saobraćaju. Saobraćajna kultura nam je nula. Paoci kazne, Srbina samo po džepu treba udariti i ništa više. Ja nisam vozač, ne mogu mnogo ni ne poznajem ta pravila, ali vidim da su na smetnji dosta. Šta se događa, ne znam. Ima dosta nepravilnog parkiranja, koji drugi koji bi trebao još jedno vozilo da stane pored njega, on ne može da stane. Policija samo da preduzme svoje mere i onda sve će dobiti u redu. Da je došlo vreme za kažnjavanje, zaključila i saobraćajna policija, koja će dosadašnje opominjanje vozača od sutra zameniti kažnjavanjem na licu mesta, novčanom kaznom u visini od 2000 dinara. Lokalna samouprava i saobraćajna policija dogovorile su još nekoliko mera za rešavanje tog problema. Biće poboljšane vertikalna i horizontalna signalizacija što će ubrzati protok vozila, a u ulici Save Kovačevića, koja je najproblematičnija, biće povećan broj mesta za parkiranje taksi vozila. U pripremi su još neke mere koje će intenzivirati aktivnosti komunalne inspekcije na sprečavanju parkiranja vozila na javnim površinama.